I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip. Ljudi, znači, sneg je na mapi krenuo da se topi, kao što vidite ovde kao dobijamo neku zelenkastu bojicu nazad. Problem je što kad se ode tamo i dalje je sneg, znači nema ništa zelenog, sve je belo. Sve je belo, ovde se topi uveliko led na polar piku i ovaj skin koji vidite ovde. Znači ovaj skin koji vidite ovde, ja mislim da će to da bude ovaj skin koji... What? Ja mislim da će to da bude ovaj skin koji sad budemo dobili kad se otključa week 9. Znači week 9 kad se otključa, ja mislim da nam treba dve ili tri misije da pređemo, dva ili tri challenge iz 9. weeka da pređemo, da bi dobili onaj skin koji je kao ono... Blockbuster ili kako se vi zove skin. Dakle, kao što vidite ovaj skin odavde, kako sad lepo da stanem, ajde da malo cepnemo materijala, da mogu da gradim ovde, ne mogu. Zanimljivo. Evo, kao što vidite, ovaj skin ima kao neku, mislim, kao ima neku kožu, kao neki vatreni čovjek, sad u ledu je pa nije vatra, ali kako se zove, ja mislim kad se bude otopilo ovo da će ovo da bude neki vatreni skin koji će da otopi sav led, sav sneg i led na mapi, i kako se zove, to neće biti kraj sezone, ja mislim, pošto ima još 30 dana do kraja sezone, koliko sam video. To neće biti kraj sezone, ali dolazi nam kineska nova godina, valjda će se otopi, ono, jedan deo mape. I nadam se da ćemo dobiti opet onda China Towere, kako se već zovu. Znači, to su bili najjači Toweri, bukvalno na tom Toweru imate 3 česta. A Towera ima svugde, na svakom koraku. Bukvalno one obične osmatračnice postanu ti kao, mi ih zovemo China Toweri, i tu bude luta ono koliko hoćeš. Znači, bukvalno smo sletali na to, ne u gradove, ni nigde. Znači, na to smo sletali i nalazili smo ogroman loot. Ljudi, ja mislim da će ovaj skin koji se nalazi ispod leda biti baš taj skin koji ćemo otključati u Battle Passu. Kad rešimo challenge iz svih vikova i pa challenge iz 9. vika, kao što vidite, znači led se topi. Nešto je ovde zarobljeno, ne izgleda mi kao neki veliki skin, brate, ono, čekaj da se izmerimo, ono, njegova ruka i moja. Pa dobro, ono, to je to, tu je tu negde. Ali ono što vam kažem, evo vam slika ovde, šta ja mislim, znači, većina ljudi misli da će ovo da bude kao neki vatreni lik koji će sve da otopi, nemamo pojma, sve može se desiti, znači, Fortnite je lud. Ako vam se svidio klip, lajkujte, ako vam se svidio klip, subscribeujte se, ljudi, napišite mi svoje mišljenje u komentaru, šta vi mislite, šta će se desiti, da li će ovo biti taj skin koji ćemo mi moći da otključamo, ili će ovo biti neki skroz levi skin u šopu, da li će ovo uopšte da bude vatreni skin, znači sve mi pišite u komentaru, a mi se vidimo u sledećem klipu. So back to what I was saying.